Dragi moj pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Upravo sam se vratila iz grada i vidite šta sam uzela. Ovo sam uzela za moju unuku, pošto sam se sa njom dopisivala i ona mi je neke stvari tamo ispričala, šta joj se sviđa, šta ima, šta je kupila. I onda sam ja rekla ja ću te isto nešto kupiti. I tako smo cijelo vrijeme bili u kontaktu. A ja sam danas otišla da kupim farbu za moj hodnik. Danas je ponedjeljak, međutim te radnje su pozatvorene. I onda sam išla eto za džabe. Ali pošto sam bila već u grad, da se ne vraćam kući, i onda sam ostala u grad i kupovala sam svašta nešto. I to ću vam sad pokazivati. Tako da lepo uživajte, sednite, popite, spremite kafu, a mogla sam i ja sebi neku kafu da spremim. I uživajte, ja ću vam sad pokazivati šta sam sve uzela. Evo još jednu kapu sam uzela za moju unuku. Mislim da ovo uopšte nije bilo skupo, 290 dinara. Ona se oduševila jer naravno voli ovako nešto. I ova je dobra. I onda mi je ispričala šta je kupila na Amazonu i šta joj se dopada. A to su neke, sad ne znam nija kako se ovo zove, ovo je popularno kod nas. I ona je meni poslala video i kaže vidi ovoma šta sam uzela i ja ovo vidim kod Kineza i kupim joj još jedan. Ovo nešto, ne znam, u dve boje, pojma nemam kako se zove, čak ni oni ne znaju. On ovako promeni boju, ovdje ima ovako tužno lice, a s ove strane ima kao smeje se. I ona se obradovala da sam joj ovo kupila. Eto, kod nas je popularno i ona, i ona je, nije tražila, ali ja sam htjela da je kupim, pošto voli. I ovo, eto, deca vole. Ima svih različitih veličina. Ovo je moje koštalo oko 500 dinara. E, sad, imam ovdje puno stvari. Kažem, išla sam svugde negdje, nisam ništa planirala i sad ću da vam pokažem šta sam sve pronašla. Da, našla sam dva mikrofona. Ove sam uzela za moju unuku. Pošto je ovaj koštao, piše ovdje 1390, a ja sam već jedan uzela meni, a ovaj sam uzela za nju. Pošto ja mislim da je ovaj može i na Bluetooth i na kabel, znači na USB. Nisam gledala ovaj, pošto sam za nju kupila. E, ovdje piše plavi. Ja nisam ni gledala. Evo, ja sam uzela njoj plavi. I evo, ima i ovaj kabel koji se ovdje stavi negdje. Ovaj kratak se stavi ovdje i onda se ubaci u, ja mislim, u laptop. I onda se puni baterija. Ovdje ima baterija. Mogu vam pokazati koja je baterija. Evo vidite kakva je baterija. Ja do duše nisam ovo nikad vidjela. Meni sam kupila, ja pošto volim da pevam i tako volim da snimam neke pesme i tako bez veze. To mi je hobi. Ovo sam uzela njoj. A pokazat ću vam sad i moj, koji sam pre neki dan kupila. To je za Aliju. A moj je u sobi. Znači, moj izgleda ovako. U ovoj boji. A pokazat ću vam moj kako funkcioniše. Evo, ovo je moj. Ja sam ga već punila, punila sam bateriju. I mogu vam reći da ima dobar eho i možda se ponese napolje, da se peva, u dvorište, bilo gdje. Moje u ovoj zlatnoj boji
I kao što vidite, ovdje ima isto kabel, dobija se i ovaj neki duži kabel. Ja mislim da je to i Bluetooth i mislim da može i slušalice ili ne znam tačno, nemam pojma. Uglavnom, ovdje se pali i svetli. I ima jako lep zvučnik, ovako na kao eho. I ovo mi je super, ovo sam baš pronašla za mene, ali pošto moja unuka isto voli, uzela sam i za nju. Tako da sad mogu da pevam. La la la. Možda bi trebala nešto da vam otpevam, ali dobro, drugi put možda. Evo, ugasila sam. Uzela sam i još jedan, ali taj ću vam sada pokazati negde. Pre nego što popijem samo gutlje kafe. Evo, ovaj sam uzela. Ovaj isto sam uzela kod Kineza. A ako vam treba onaj ring light, kod nas ima. Ring light košta nekde 2.500, znači svetlo za kameru, kao ja sad što snimam, i lepša je slika. Ovo sam uzela još jedan i ovo je malo drugačiji, ali sad ću da vidim kakav je ovaj, nemam pojma, nisam nešto ni gledala. Ovo je meni jako lepo, zato što ja volim da pevam i ovo je sigurno nešto što će meni trebati. Ima i zvučnik. I mislim da je to isto tiše. Hi-fi speaker. Ovako izgleda. E sad, da li on radi ili još ne radi, ne znam. Uglavnom, negde se pritiska. Verovatno mora baterija da se napuni. Ima i on neki kabel, znači isto se dobije. Ništa, ovo ću morati prvo da napunim u struju, u laptop. Evo ovdje su priključci. Malo je drugačiji, ali je ovaj malo skuplji 2000, a ovaj drugi bio 1300, ovaj plavi i onaj zlatan. Eto, to sam nešto uzela što će mi sigurno trebati, jer baš sam oduševljena, ja sam dugo, dugo tražila tako nešto i evo sad sam našla. Usput sam našla ovu majčicu letnju koja ima ovako cirkone i eto, to mi se svidelo. Inače, nisam ponela puno tih majica, kratkih rukava i baš ovako ovih bez rukava, tako da sam uzela ovo. Mislim da je koštala oko 900 dinara. I bila sam u Pepko. U Pepko nema ništa novo. Mislim, nisu dobijali nešto novo, ali sam opet pronašla nešto što nisam vidjela prošli put, tako da sam uzela. A to je jedna tunika. Ćemo da vidite samo kako je ona. Stvarno je lepa. Koštala 600 dinara, ali je super dugačka, kao što vidite. Pozadi je onako duža i jako lep materijal, vidite kako se rasteže. Ima velikih brojeva, ovo je broj, ovo je S, ali izgleda baš kao da je onako, baš je dobro. Može ovo da bude i kao haljinica neka letnja, mislim, možda je kratka, ne znam. Da vidim. Pa za leto će biti po dvorištu ili ovako negde na brzinu mogu da obučem. Stvarno nije bila skupa i uzela sam je odmah, a vidim i imaju na izlogu ove haljine koje su isto bile, evo, 600 dinara. Evo, ovdje piše 600 dinara, znači u Inđiji Pepko uvijek ima lepih haljina. Ja sam uzela ovu haljinu u broju 40. Zašto sam uzela 40? Zato što sam ovo merila ovdje da mi bude dobro.
Inače su 38 male. Nosi se ovak, znači sa golim ramenima. I lepo ona pada i dugačka je i široka. I ono, isto letnja haljinica. Svidela mi se, jako lepo stoji na izlogu, na lutku i ja sam morala da je uzmem. Tako da, bit će tu sigurno još nekih haljina. Pošto sam, kažem, tražila farbu za moj hodnik, sinoć sam farbala hodnik i lepo sam ofarbala sve ove zidove, samo sam videla gore na plafonu su ostale neke, pošto je bilo veče i svetlo upaljeno, nisam mogla da vidim, bilo je mokro, a jutros kad sam ustala, videla sam da je ostalo onako malo, negde nisam prošla i zato sam otišla da kupim farbu za zid, ali nisam našla onu U-Pol, ona je stvarno super farba, neko mi piše. I onda sam kupila ovo, ovo je bilo 450 dinara, ovo će biti za neko cveće ovde u hodniku, znači stavit ću ga na, kad budem stavila nameštaj i ovdje će mi stati neko cveće. Baš je interesantno, vidim da se ovo jako puno moderno je i ima i onako veliko, sa tri, ima i sa četiri, kao neko, onako sve u jednom, znači samo kupite i stavite cveće i mnogo lepo na, za stepenice ili za tako nešto, ali ja sam evo samo jednu uzela i stavit ću kad budem sredila hodnik. E da, uzela sam jednu narukvicu. Ova mi se svidjela, znači obožavam narukvice, a ovu sam uzela još odavno ili mi je neko ovo poklonio, ne mogu da se setim, ali je prelepa, zelena. Šta sam još uzela, da vidim, da nisam stavila ovde, Uzela sam dve kifle koje sam smuljala ovde u moju tašnu. Ja sam skroz zaboravila. E da, morala sam da kupim nešto za, od hleba, pošto nisam imala hleba. Uzela sam ove dve kifle, to ću večera sjesti. Uzela sam patike koje sam videla u metro. Ove sam gledala već dugo, nekih 30% su, ja mislim da su 2034 dinara i ove mi se još prošli put, dok nisu bile snižene, svidale, bile su 2900 i ja sam ih uzela zato što su ljubičaste. I evo, meni se prelepo stoje, ja sam ih probala, uzela sam u broju 39. E sad, imam neke patike koje me jako žuljaju ovde i morat ću od sad uzimati 39 jer vidim da mi udaraju tu na prst i stalno me boli halak dole. Patike su ok, mislim lepe su, svidale su mi se jako. Evo, ima i ovdje kao nešto srebrno, jako su lagane i nosit ću ih, nadam se samo da neće padati kiša i da vidimo šta sam još uzela. Da, u metro sam pronašla ove čarape, ovo su soknice, ima koliko, 1, 2, 3, 4, 5 para, 359 dinara i pošto sam ja sa soknicama jako slaba ovde, nisam ponela toliko, a imam kući. Ja sam više ponela debele čarape i hula hopke jer sam došla kad je bilo hladno. Sad međutim vidim da mi je pretoplo, a ovo je za patike idealno. Vidite kako su lepe. Znači dobila sam ovako dva para u crnoj boji, jedne bele sa crnom štraftom i dva para u rozi. Ovo stvarno nije bilo skupo i jako su dobre. Ja
Mislim da ću moći, ovo je broj 39 do 41. E sad ovdje ne mogu da otvorim, ovdje ima kao konac, ali ja mislim da ću moći obući. I ovdje su, ok, elastične su. Da, ja imam slabu nogu, ovo će meni biti super. Još nešto sam uzela, a da, to sam uzela, ovo su muške majice. Znači, uzela sam tri muške majice, meni su se svidjele i mislim da će ovo lepo biti. Ja volim ovako nešto sa premerkom, evo ovdje piše play. Imaju neke cirkone. Evo. Znači, obična majčica, ja sam ovo vidjela na izlogu, meni se dopalo, a nema veze što je muško, može ovo i ženske da vuku. Ja volim da kad obučem onako helanke, samo onako sportski, ovo mi je super. Tako da sam baš kupila lepe, evo i ovu sam uzela. Imam crne helanke, mogu da obučem, i crvene, neku trenerkicu, ali nemam crvenu, pa možda sad crno obučem. Is Love, šta je ovo? Black Island Is Love. Tako piše i baš je dobra. Ove dve su bile po 900 dinara, ne, 790. Ova je bila, evo, 790, a ova je bila, mislim da je bila malo skuplja. Da, ova je bila 990. Znači ova. I baš su onako dugačke, lepe. E, ova je isto bila 790, uzela sam u crvenoj boji. Evo. I ovo je interesantna majica koja se može nositi u sve. Šta piše ovdje? Izgleda kao da je ono, kao da je sa farbom samo pređeno i izgleda interesantno. Eto, to sam uzela zato što mi se to dopalo. E sad da vidim još šta sam uzela. Inače, uzela sam jedan mali tepih za spavaću sobu, ali sam već stavila u sobi. Nije loš. Tako da, pokazat ću vam posle. Nisam našla ništa bolje. E, pošto mi treba za farbu sve, ovaj za zid, uzela sam ovu rolnu. Ovo sam uzela, kako se zove ona prodavnica? Vobi ili tako nešto. Da, evo piše Vobi. Uzela sam i ovu četku veliku. To mi treba sad za ove čoškove. Jer sa ovom rolnom ja sam juče jednu otvorila i ne mogu da dođem do ćoškova sa ovim. Mislim da sam platila neki 300 dinara to. Stvarno su super. I još sam uzimala tako neke stvari. Ovo ću staviti na onaj manji štap da mogu isto tako u neke ćoškove da prođem. I za svaki slučaj uzela sam i ovu široku. Pošto površina je gotova, znači sredina i to sve, ali na krajevima ima gore stiropol, ja nisam uspjela sinoć sa onom rolnom da prođem. Tako da ću sa ovim probati. Najviše sam išla zbog farbe, ali nisam našla. E sad, uzela sam jedne trepavice kod Kineza, znači ove trepavice. I ovo sam uzela za lančić, za oko noge, kad bude leto, onda ću imati jedan lep lanac oko nogu, ima cirkone, ali se sad to ne vidi, neki kružić. Pronašla sam ove činice male i ovo sam uzela kod Kineza za 90 dinara, ovo mi je ovako lepo za kad nešto pravim, kad recimo hoću da izlupam jaja ili za neku manju ovako potrebu ili za salatu ili različite salate. Uzela sam 6 komada. Ja sam doduše neke stare morala da bacim jer su bile kao zarđale i nisam mogla da ih operem, bacila sam.
Ovako nešto, kad budem bila drugi put išla, uzet ću i veće one činije. Ovo je najbolje, stvarno ovdje ja kad spremam nešto za kolače, meni je ovo još najbolje. E sad, uzela sam prošli put, to mi je tamo u sobi, i sad sam uzela tri rama za da mogu da imam da stavim kasnije. Znači, uzela sam ove u zlatnoj boji, obični ramovi, drven, ne, plastično je, ali ima ovdje tu zlatnu okolo. A ovaj, evo, ovaj je srebrni. I to ću posle stavljati slike na zidu. Znači, kad budem sredila. I imam sada 6 komada. I ovako ću lepo da ukrasim. Ima mesta koliko god hoću, tako da bit će slika i stavit ću od svakoga po neku sliku. E sad, pošto sam završila pločice i tražila sam, žao mi je kad pada kiša i kad se uđe unutra, znači ući će mi sa odmah unutra sa prljavim, možda mokrim cipelama, a žao mi je pošto je jako lepo urađeno i da se isfleka, ja sam uzela ovaj tepih ili krpara ili ne znam kako. Izvinjam se. Ovo sam uzela kod Kineza. Znači, ima ovdje fronsle. I jako je lep. Lepa boja, dugačak je. Mislim da je ovo koštalo 690 dinara. Znači, jako lepa boja, onako bež. I uzela sam dve, tako da mogu da menjam. Ukoliko ovo budem oprala, imat ću onu drugu. I sad ću vam pokazati drugu, malo je drugačija. Ali stvarno je ovo praktično. I znam da je ovo sad svetla boja, ali bolje da se isprlja ovo nego da se isprlja pločice. I fuga, meni je zbog fuge najviše, jer kad uđe blato unutra, onda neće moći. Ova će biti još bolja, ova će se slagati baš ono, pošto su pločice belo-sive. I ova je isto bila 690 dinara, meni je ovo prelepo. Evo piše 60 puta 130. Piše na ovome. I isto ima ove fronsle. Lepo izgleda. Dosta je lepše nego onako neke šarene. Ima, stvarno imaju jako lepe stvari. Uzela sam jedan tepihić za spavaću. A onako, srednji. Tako da sad imam malo pokriveno. Eto. Da. To je to što se tiče toga. Više ništa nemam. Pokazat ću vam samo taj tepih još da vidite i evo, uzela sam još jedan par čarapa kod Kineza. Ove su malo, malo lagane i nekako su elastičnije. Dobre su bile, 100 dinara su koštale, ja volim takve. I uzela sam ovu četkicu kod Kineza, pošto sam, kada sam vidjela, rekla sam, ovo ću da uzmem zato što nisam znala da je Vobi otvoren, pa sam uzela za svaki slučaj, tako da mogu i s ovim ovako da uđem u te čoškove. I to ću sad, da čim ovo završim, da uradim. Meni namještaj već stigao za, ovdje za hodnik, međutim, ja ne mogu to da stojim i tu u drugoj sobi i ja to ne mogu da nosim, mnogo je veliki, onaj je jedan šifonjer. Ne znam da li ću ja to moći sama da prenesem, pokušat ću, ali možda i ne budem uspjela. Pa da sastavim to, ima i ogledalo i ono za da se obesu jakne i da se okače jakne. Međutim, to treba se zakači na zid. Pošto su to sad neke gipsane ploče i to su mi uradili ceo taj zid, lepo belo. Ja ne znam sad da li smijem to da bušim, morat ću da zovem onog majstora i da ga pitam
da li ja mogu to da obesim, inače ako ne mogu da obesim ogledalo i ono za jakne, ja ne znam onda kako da to, dosta je teško i ne znam kako ću ja to onda da izvedem. Pa nazvaću ga da on pogleda, on tačno i zna gde je ona konstrukcija, tako da možda je bolje da on meni to probuši, jer on je to i radio, pa ću videti da li će uspeti. Eto, dragi moji, ja sad završavam ovaj brzi video i pokazat ću vam još tepih. I onda završavam, a vi lajkujte naravno ovaj video. Baš mi se kafa pije. Napolju je jako lepo vreme, ja sam išla bez jakne. Mislim, imala sam jaknu, ali nisam je obukla, morala sam da je skinem, prevruće. Ali duva neki vetar i iskreno, malo su mi oči suzile, ali dobro, prošlo je. Idemo sada da vam pokažem tepih i onda ćete da vidite da li vam se dopada ili ne. Nisam našla ništa bolje, ima jako velikih tepiha, do 7000. Mislim da mi nije potrebno tako neki tepih preskup, jer i nema te veličine, nema te boje, nisam našla ništa. Ne sviđaju mi se neki drugi, uzela sam ovaj i to je nebitno. Glavno da nije onako laminat, mada on je koštao isto 1500 dinara, ali ako budem našla nešto kasnije, ja ću onda kupiti pa ću videti da li će biti. Ne želim ga celog sad u celoj sobi, htela sam samo onako manji, da ne bude velik, da ne bude ni prevelik ni mali, nego da bude onako solidan, da može to čisto, da ne bude baš onako samo laminat. Eto, idemo da vidimo i vraćam se odmah, okrećem kameru. Evo, ovako izgleda tepihić, znači nije ni premali, a nije ni prevelik. Svidela mi se ova mustra i ima isto froncle okolo. I evo, sad možete da pogledate još jednom. Slaže se lepo u sobi. Da. Pa baš je sladak. Ima i okruglih, dosta veliki, mislim da je oko 120 do 160 prečnik, nešto tako ovalno. I meni se isto svideo, ali ja nemam sad za ovu sobu, nego možda za drugu sobu budem uzela. Ovo mi je super, lepo se očisti i nije to sad nešto preskupo, ali je meni dobro, vidite kako je sa ove strane. Da, nije loš. Ovo izgleda ovako kao somot neki. Ovo će biti dobro za ako nešto padne, neće se možda videti. Ali mi je baš dobar. Nije loš. Baš imaju lepih tepiha. Ja sam videla, bila sam oduševljena. Inače, tepisi koštaju ovako mali, pravi, oko 7-8 hiljada do 9 hiljada. Ali ovaj mi je bio okej. Okay. Inače, uzela bi ja i onaj skuplji, ali mi se ne sviđaju boje, znači mrtve boje, brown, nešto sivo, šareno, prešareno. Ovaj mi je onako isto šaren, ali nije mi toliko napadan kao onaj i od kvalitet mi se ne sviđa. Takve imala moja mama, ja sam sve to pobacala, to se toliko skupe dlake da ne može da se očisti i bacila sam sve to. A ovaj mi je baš bio super. Eto, pišite mi sad da li vam se dopada ovaj. Ja mislim da je okej. Možda ću, imam ja, mislim, i da nije tu, da bude na neko drugo mesto. U svakom slučaju neću ga baciti. Može da posluži i na neko drugo mesto. Ukoliko ovde budem našla nešto lepše, ja ću onda promeniti. Eto, videli ste tepih i nadam se da ste sad uživali u ovom videu.
Ja ću da se pozdravim sa vama. Vidimo se u sljedećem videu, pa verovatno u moj novi hodnik i moj ulazni hodnik. Vidjet ćete sve kako sam napravila i dekorisala u sljedećem videu. Pozdrav i vidimo se uskoro.